poštovane kolege, ja pre svega da vas sve pozdravim. Veoma mi je drago da sam u situaciji da vam svima čestitam polazak vašeg prvaka u školu i još mi je draže da smo mi u nekoj situaciji da vas obradujemo nekim lepim nagradama. Danas smo pripremili za vaše prvačiće, to jest i naše prvačiće, prigodne rančeve sa sve školskim priborom. Ono što se trudimo da vama i vašoj deci olakšamo te neke troškove koje ćete imati prilikom, koje ste već imali prilikom polaska dece u prvi razred, a ujedno želimo ispred Tigra da vam poželimo srećan početak školovanja vaše dece i nadam se da će i vaša deca, naši prvačići, kao što i vi radite i živite od Tigra, živeti i raditi ovde još dugo, dugo godina. Nismo u situaciji kao ranije da stipendiramo decu, ali evo nekim simboličnim poklonima pokazujemo da je sudbina dece iz Pirota ovde u našim kompanijama i praktično u našim rukama i budućnost dece, kao ja, što sam otac troje dece, vidim u Srbiji i nadam se da ćete i vi videti i vi i vaša deca videti budućnost upravo ovde, da zajedno izgradimo neku bolju budućnost, kao što zajedno gradimo budućnost i u ovoj fabrici. Nadam se da smo prevazišli neke boljke koje smo imali iz prošlosti. Naravno da ne možemo da vratimo sve dugove, ali vidi se neka svetlija budućnost i naše fabrike i vidite po redovnosti isplata zarada, po poslovima koje imamo, da možemo da radimo i možemo da se borimo na tržištu sa svetskom kompanijom.